Siću, nemoj me da opet clickbaituješ. Svi znamo da možeš već uzmijeti se završiti u Vladinskim kolicima. Tehnički se završio i u Vladinskim kolicima. Neću zauvek biti u njima. Slušajte me. Obično kad clickbaitujem, clickbaitujem zbog sebe. Ovog puta nije tako. Totalno ću da ugasim i reklame na ovom videu. Clickbaitao sam iz razloga zašto želim da ova poruka dođe do što više ljudi. A ta poruka je sljedeća. Za ljude koji imaju inače handicap i razmišljaju tome ili pada im na pamet da se bave sportom ili možda čak im nije ni palo na pamet. Ovaj video će biti dobar primjer kako možete da donesete novu zabavu u život, novu neku svrhu da kažem. Tako da ljudi, ako vi želite se prijavite, se bavite ovim sportom, molim vas prijavite se, evo ga Instagram. Njima će biti i više nego drago da im se pridružite. Inače sam planirao se ovaj klip zove iznenađenje za Trikija, što i jeste. Međutim, sa ovim thumbnailom i sa ovim uvodom sam totalno spoilovao, ali sve jedno je dosta zabavan klip, tako da uživajte. Dalje roza kosa. Tako je. Jeste roza. Ah, ljudi, stiže Triki i ja sam baš uzbuđen. Jeli. Damn, boy, he's thick! Boy, that's a thick ass boy! Damn! Jeste, ljudi. Kakav je film bio još? Jeste, u Shares. Pa! Pa! Ko je onda ova bubašvaga? Triki, pošto će manje ti biti u timu, bitno je malo da naučiš me neke fore kako ti budem dobar tvoj saigrač. U kakvom timu? Ja i ti ćemo igrati zajedno u timu. Protiv? Protiv protivnika. Šta igram player? Ja za što? Stvoriti da se guzi. Nije džabi izbacio dve debele guzi. Koristi tvoju vrlinu. Guziš se. A ja ću odavde, lako da te ovo odgurni. Oh! Al da daš koš! Ne idem sunc, ide u oči. Ne, ej, izgovori su najgori. Jordan Kačkit, Trikijeva majica, Jordan pantalone. Bokser je ovako, moram malo šamari da ti sad zderviraš kod naš koš. Vidiš? Oh. Ali možeš odvoreći. Dalje, ako znaš bolje finte s nogama, jesi onda bolje košarkaš? Koliko su noge bitne u košarci? Jako. Jer bez noga ne možeš da igraš košarci. Kroz noge! Šta je ovo bilo kroz noge? Konju jedan! Dosta. Kako? Kao, majko moja, dragice, nemoj da gledaš ovaj klip, bit ćeš ponosna na dedu. Idem do tri. Bam, prođe manu. Dokazao sam nešto. Evo trojka da potvrdim da sam bolji. Samo čekaj kako se izmontira ta dva poena koja je rekao da je 5-2. Hey yo, music, love of it is life for most. A drug for others is tough enough to find a dose to get you right, but nothing is the kind of dose. Kao što vidite, ja i Triki smo veoma složni. Spremni smo za sljedeći izazov. Da li misliš da ćeš pobediti? E, zato što me to pita, mislim da je zbiljniji. Youtuber nije, muzičar nije. Dosta si nagađa, sad samo strpi si još pola sati. Košarkaš, jest. Eto ona. Ili bivši košarkaš. Evo nas u školi. Aj joj, hoće tako bi dobro. Jedva čekam da im Trikijeva. Jedva čekam, hoće tako bi dobro. Savršeno će biti. Wow, mnogo bolje nego što zamislim. Triki, ja čekam od Darija. Kako se osjećaš, Triki? Nervira te li ti si. Joj, ja sad tresem, meni se ruke tresu, brate. Ja ne znam šta da očekujem. Ne znam ništa reći. Ja, ajde siće više, šta spremate tamo, ko da dolazi, Iverson. Ajmo, ajmo. Ovo će god biti najveći klip na našem kanalu, ja ti kažem. Oh my god, joj stresa ruke, ja ne mogu. Ja si ste nervoza. Ajmo. Evo nas u školi. Dužno sam u burek, nemoj da se smije. Ej, ne još vrke. Čuješ lopta, a? Znači, ne znam šta da mislim. Jako dobro. Znači, samo ćeš oduševiti, to je sve što ćeš reći. E, idemo, ajmo. Uđi. Sad kad je moj brat,
Ili davali hintove ili... Nikad ne bi pogodio. Sto to vi ne, nikad. Hoćemo sad da igramo malo. Kolica nisam napravljena za tebe. Mariju moraju specijalno kažiš, pošto je malo veći, da ne gažem debi. Odeče, ja sam spreman. Sa Sićom igraju Filip, Valentin, Rubio, Bajkić. Igram protiv Trikija, spreman sam. Ovo je Trikijeva ekipa. Dariovi su pobegli od njega. Ja sam pukao u ful, ima pravila, brate, ja ne znam inače pravila košarke. Kad ti kaže preuzmi, ti preuzimaš igrača da bi on mogao da se dvojmaći udržiti. Ima ovo. Ovo? Svega, aha. Svrtanja, šamaranja, prst u oko i to. Dobre. Yes!
teško, prsti me ubijaju, znači. Ti u napadu igraj na strani sa njim. Ti moraš da širiš, nemoj na sredinu da se guraš. Jer ti sa sredine ne možeš ništa da uradiš. Znači ovog zatvaram se, to je to. Jasno, jasno, jasno. Sa triki dobio slobodno. Ja moram naš uvijek! 2K! NBA 2K! Ajde! Drugari pripremili dobro iznenađenje. Ja ovakve iznenađenje još nisam doživeo, video, osjetio. Još zato bih želeo da se zahvalim i vama, a ne pre svići Goci koji su mi priredili ovo iznenađenje. Naravno! Triki, šta kažeš? Oduševljen. Osam, bukvalno smo ozbiljno bez reči, ne znam šta da kažem u brdo moment. Pazi, koliko sam sreće što sam osetio kako oni igraju, koliko mi je bilo uzbudljivo da se ja pokažem i dokažem. A malo prošto se spominje ono da ima mladih koji su u kolicima, neće treniraju. Njima ovo nije vidljivo. Ni ne znam ima. Ovo me se nigde ne priča. Sad neko je vidio ovaj klip i hoće trenirati sama, kako da dođe do vas? Neka dođe. Imamo Instagram, Facebook, da piše, ja sve odgovaram i... S obzirom da ste relativno novi, koje su vaše ambicije? Ja znam da sad vaša ambicija nije da budete prvi. Mislim, jeste, naravno, kao glavni cilj, ali morate da idete korak. Naša najveća ambicija je da naučimo pravilno da igramo košarku u kolicima. Uigrano, tehnički, taktički, znači kako treba da se igra. Kada prođe par godina, kad budemo dostigli do tog cilja, onda možemo da pričamo o nekome rezultatu. Drugi naš primarni cilj je da proširimo bazu košarkaša u kolicima uopšteno. Napomenuo bi ovom prilikom da je naša reprezentacija plasirala se posle 15 godina iz C divizije u B diviziju. Osvojili smo srebrnu medalju na prvenstvu, evropskom prvenstvu C divizije i u avgustu mesecu bit će evropsko prvenstvo B divizije. Svaka čast. Samo ja još jedno naglasim, ako ljudi vam je ovo malo zanimljivo i želite se baviti s ovim, molim vas, evo vam Instagram tu piše, zapratite, pošaljite poruku, evo čovjek će da odgovori, tako da... Da, svuda na zapadu i u razvijenim zemljama košarkom u kolicima se bave i ljudi koji nemaju hendikep. Recimo košarkaši koji dožive povredu meniskusa, prednjih ukrštenih ligamenata. I oni mogu da žive od toga. Da. To je inkluzivni sport u kojem učestvuju osobe sa i bez hendikepa, a čak i devojke, ženska košarka. Mi to još uvek nemamo, žensku košarku u kolicima. Tamo gde nema dovoljno ženskih timova u zemljama, da žene mogu da igraju zajedno sa muškarcima u timovima. Znači devojke ko žele da se prijave da igraju s vama, može isto. Tako je, naravno. Zašto da ne? Triki? Brat, utisci. Završna reč. Ne znam, znači, u šoku sam i dalje, znači u šoku sam od kad sam ušao. Iznenađenje, što bi se rekao, za medalju. I ovo mi je samo šveća motivacija sad da nastavim dalje. Ja ne mogu da zamislim šta bi ja radio, da ne mogu da koristim noge. Pa igrao bi s njima. I da igram košarku. Da, i to što kažeš. Ali opet,
moja glavna tajna, ja se u trikovima u svemu, tako da ja mislim da oni imaju najjaču moguću priču od svih nas, kakav god da je. Predivne reči, nemam šta da dodam, triki sve rekao. Bukvalno. Pa ne, ja bi sad pričao na ovu temu, znači, samo da dokažem koliko ova današnja deca trebaju samo malo više da se angažuju oko toga da se bave sportom. Ne moraju da se bave sportom. Idi, nek izđu u ulicu, nek se druže, nek se šetaju, kupite kera. Goco, dakle, kupi dakle. Kera. Hoću. Ovom ovde kamermanu. Hoću, kupit ću. Boga mi ne odgovaram. Kraj klipa, kraj klipa, kraj klipa.